Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Evo, kao što rekao smo prije da će Amerikanci i Zapad generalno da otvara u mekom trbuhu Rusije još bolnih rana. Sad imamo događaj u Dagestanu, za koje se naravno tvrdilo da su ili ovo ili ono. Međutim, rečima samog Vladimira Putina, ovo je, kako on kaže, pokušaj Zapada da destabilizuje Rusiju iznutra, dakle, i da iskoristi bliskoistočni sukob u ovom momentu. Ja verujem da ni ovo nije kraj, verujem da će u još većoj meri da se dešavaju ove stvari, moguće čak da je Gruzija sledeća. Bili su protesti tamo, Gruzija isto ima svoju istoriju s Rusijom, koja isto tako nije takva kako su nam preneli, bilo je tu svega i sa jedne i sa druge strane, ali moguće da je to sledeća regija koja će da, neću da kažem, otkaže poslušnost, pošto i nemaju, ali da napravi neku vrstu otklona. Hvala vam svima na pažnji i vidimo se u nekom od narednih videa. Prijatno.